Da, buksa, gle, buksa ti je ili si ili jesi ili nisi. Ili ćeš biti kuja ili si baja. Daj ni seri. Da, nije to je sad, baš tako. A nije sad to kod nas, ko u američkim filmovima i tebi, ali ima buraz klanova, ima dominantnih ekipe i uvijek se kombinacije vrte sve. Buraz unutra je bilo čega nije bilo jebota. Znači, mogo si doći do čeg ti srce htjelo, samo što je bilo puno skuplje. Daj ni seri. Da, da, to, i to buraz ono kaos. A di nabaviš pare ti neko izvana, da? Ono. Ne, pare ti se uplaćuju na kantinu. Aha. Da, ti recimo sad, ti meni platiš, sad tada bilo tad su bez kune, ti meni pošalješ Marko Petrak, uplata za Marka Martinjaka na, u kaznionicu, bla, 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 meni sjedne 300 kuna, da im uplata, ah, ujebate vi Petrak, mi posto 300 kuna. Da, i onda recimo kad nešto kupuješ od drugih, kupuješ protuvrijednost na kantini. Čak ti treba cigare, duhan, tako dalje, tako dalje. Ja recimo, ja sam ok živio, Ja samo sam zahvalan svojim roditeljima, davali su kogu su mogli, ali ja sam evo frenda Cimera koji je radio s tabletama, ja sam ga čuvao, Igor nije smidio, gledaj, ja buran sam tada imao 105 kila, krkan, znam boksat, rođo, kreni. Znaš, Igor nije dio, pa sam mislim jako pokrivali tu sobu, ja sam imali tu zajedničku kazetu, a kad sam krenuo na vikende u Požegi, kad sam bio, onda sam se, neki su ljudi, ja šta se ne, se ljudi, nešto, recimo Adnan Buharalija, boksač iz Bosne, on je dugo u Americi, nije znao, onda mi svaki, recimo, svaki vikend sam bio mi znao posao po $200, kužiš. I recimo, dodati stvar, ako si dobar, imaš dobro ponašan, imaš te pogodnosti, ako radiš, i ako nisiš pogodnosti 3 mjeseca ovoga konstanto, ideš na vikende izlaske u izlaske u grad ponovno doći neko po tebe, ne možeš samo ovak izaći. Onda imaš pravo na godišnji odmor ako radiš nakon godinu dana. To je seri. Ja sam bio 2,5-14 dana. Šta odeš doma? Odeš doma, ja sam doma otišao i radio sam kod tate u firmi. Je to onda bila muka, moram se vratiti. Jo, to je najgore, ta mašina vikend mani sam jebote. I onda si misliš, majku ti jebem, ono, neće se vratiti. A dobro, ja sam brzo izdao, ja sam, ne, ne. Ja sam se malo zakačio sa referenticama, jer su baš bile, ja ću, to sve odvratne su. U Požegi su kaos teški. Murija u Požegi, mene su ugotivili jako, zbog sporta, zbog tog što sam držao ovdje pod kontrolom i tako da radio sam. Nisam dao na sebe, ali je sam spriječio, znači, očekivao sam da ću ja raditi nego će mi bilo, ja sam spriječio jako puno tučnjavi, jako puno samica sam spriječio i tako da je. Stvarno, evo, ima tu, znači, da ne bilo lažno, ja, znači, svako ko hoće, ja mogu pokazati poruke, to je bilo svašta je bilo. Ček, ti si imao tamo autoritet, u biti, i onda si ljudi, ono, ako si ti nešto rekao, ono, u biti si mogu kontrolirati stvari. Mogu sam kontrolirati, da. Mogu a jesi sam ikad ulazio u sukob? Je, bilo je šamara. Imao sam zeleno svjetlo od rotova za neke ljude koji su radili probleme. Samo nije bilo smjelo biti vidljivo. Mm-hmm. Znači, drukere, i tako dalje, ovo, ma bilo je tu svega. Bilo sve. Mi smo malo Rome, jedan, ako imaju dva, ba su dva.